storije, znači bio sam sa replayem, išli smo kao grupa, znači vodili su ljude sa cijelog Balkana i svake države je bilo po par influencera i bilo je zanimljivo. Znači bilo je stvarno zanimljivo dok je bio replay event. Međutim, ono što se zanimljivo desilo posle toga je prava priča, jer sam ja posle toga otišao u Airbnb. I sad ne znam da li ste vidjeli, u stvari doći ću do toga i malo kasnije, ali kad sam, ovo je isto zanimljiv story time, znači kad sam shoppingovao, otišao sam u Louis Vuitton, znači otišao sam u Louis Vuitton radnju i bio sam u fazonu kao kao mogu bi da kupim neke stvari, da vidimo šta ima sve. Otišao sam u beloj majici, nosio sam crni šorc, bela majica i bez sata sam išao, znači nisam imao čak ni Rolexa, zato što su mi svi rekli da, ali doći ću i do te teme jednom, svi su mi rekli da se brda krade u Milanu. I nisam imao ni Rolexa, znači došao sam samo ovako, kao bela majica, crni šorc, kao da sam na fizičko krenuo i nosio sam neke patike koje su imale problem da bukvalno ostave na peti nešto žuto, okej? I onda kad sam ušao u Louis Vuitton, znači, teo sam da probam neke patike. I ideja mi je bila, probat ću neke gilje, uzimam, znači, lik me pita kao koje ćete patike da probate, ali video sam po pogledu da me lik pogledao u fazonu, druže, nemaš ti para za ovo, i kao, jadan si. I sad, ja bio u fazonu, probat ću te i te, slikao sam ih na storiju, vidjeli ste kao glasanje, ko je pratio video je, i ja skidam čarape, a čarapa mi izgleda ovako. Znači čarapa mi je žuta, vidite na peti ovo. Znači žuta mi čarapa od patike. I sad lik je mislio, znači lik u Louis Vuittonu je mislio da sam imao neku bubuljicu ili neku gnojnu infekciju na nozi i da mi je na peti izašla gnojna infekcija. I u tom momentu lik meni govori kao what is that yellow thing? I ja mu kažem kao I have a problem with my shoe, znaš, kao objasnim mu da jebi ga nije do mene nego je do patike, znači patika je sjebale mi se čarape ostale od padela. Ne ljudi, nego zbog patike, znači sjebale su se čarape jer patika pušta boju. I ja mu objasnim da je do patike, kao, ja sam mu rekao u fazonu, no, it's because of the shoe, i on je bio u fazonu, on je mislio da ja zbog patike imam žuljeve i da je meni kao nešto se stvorio neki gnoj i da je pukao gnoj i da je ostalo to na patici. Ne, to je bila neka njegova teorija, moje mišljenje, razumete? I lik nije htio da mi da probam patiku. Znači, lik je bio u fazonu kao, WTF, druže, neću da mi uprljaš Louis Vuitton patike i da ih ne kupiš, koštaju 1000 evra. Patike, inače, da znate, Louis Vuitton su ili 1050 evra ili 990, to je fora. Znači, ja mislim da je kao najnovije patike su 1050, a 990 su kao malo starije ili klasici, koji postoje već dugo. I sad, ja sam bio u fazonu kao, treba mi broj 10, jer za Louis Vuitton uvek nosim desetke, i Louis Vuitton, recimo, imam one patike od ranije, nisam došao u njima u radnju, došao sam u ovim drugim, i on je bio u fazonu najjače, kao, nije mi verovo ni da imam patike 10 prvo, ali kad je video ovo žuto na čarapi, bio u fazonu, druže, si lud, nema šanse ti dam da probaš. I ja sam mu pokazao sliku na telefonu ovih patika, sad ću da vam pokažem, samo sekund. Znate ove moje patike, znači ove moje Louis Vuitton koje imam, koje su već prljave dosta i sve to, i ja mu uzao malo da sloji miš, i ja mu pokazao sliku tih patika i bio u fazonu kao, bro, I already have Louis Vuitton shoes, i on je bio u fazonu, ok, ovo i tu mi je malo i kao poverovo se, ja sam bio u fazonu, aj dobro, nema veze, kupit ću ja Dux. I otišao sam onda da uzmem Dux, probao sam par Duxeva, kao Dux jakni i ovo i našao sam jednu koja mi se baš sviđa, koja, plašim se sada obučem na live-u zato što mislim da ćete me isprozivati, i hoću da uštekam da napravim neki haul ili da napravim nešto da vam pokažem sve odjednom šta sam kupovao, i razmišljam se malo i sada da to uradim,
ali možda je bolje da napravim kao bukvalno sve, da pokažem šta sam sve kupio. Glupo je ako odvojim samo jednu stvar. Obuci da te malo prozivamo. Ne znam, Buraz, ne znam, plašim se da obučem sad. Ajde, stari, glupo je sada da vas ostavim na cedilu, čekaj. Znači ovo je kao ljudi, kao košulja jaknica, okej? Košulja jaknica Louis V, okej? Mislim da na ovom outfitu bi bolje bilo da je otkopčam, zato što, mislim, ne ide nikako uz ovaj outfit. Okej? Ali klasičan ono Louis V print. Čekajte sekund. Samo da otkopčam. Evo ga. Znači, ovo je drip. Izgledam kao neki ono... Znaš, kao ono meksički, oni... ubici. Ovo je drip. I nosi se uglavnom otkopčano, imaću dole da nosim kao i neki lančić i sve to. Ovo je dobro za izbjegavanje. Sad ću da vam pokažem detalje, samo da vidite detalje stvari. Znači, na primjer, ovdje piše Louis Vuitton, ima ovaj kao, ne znam zašto, ovo služi vjerojatno se okači, ima to. Onda ono što mi se sviđa je što ima ove kao, dugmići su malo čudniji, vidite ovo kao Louis Vuitton piše na dugmićima. Meni se mnogo svidjelo, ja sam bio u fazonu, ja moram kupim ovo. I kao jeste preskupo, soma i po je, ali buraz, mnogo sam se naložio kad sam vidio, nova kolekcija, puko me neki gas, ne znam šta mi je bilo i bio sam u fazonu, ja moram da uzmem i mnogo mi se svidjelo i ja stojim iza toga. I da, zaljubio sam se u ovo. Kad sam probao, bio sam u fazonu, moram ja da ovo da uzmem. I stvarno mnogo mi dobro stoji. I znao sam da ćete me prozivati u chatu, ali kao okej. 1.500 € za ovo, da, jebi ga, brate, bukvalno ono, zbog Louis V-a. I sad slušajte dalje story time, znači ja onda uzimam ovo. Znači ja kupujem ovu jaknu sa žutim čarapama, okej? Znači ovo je meni na nogama u tom momentu. Čekaj, samo da ovako stavim da bi vidjeli koliko je žuto. Znači ovo je meni na nozi u tom momentu, okej? Bukvalno peta mi je cijela žuta. Znači žuto mi je buraz sve tu. I ja oblačim i kao kupujem, znači lik ne veruje da ja kupujem ovu jaknu. Znači dajem mu 1.500 € u kešu. Inače, to sam zaboravio da napomenem, ja sam u Italiju poneo 5.000 € u kešu i imao sam na kartici oko, ja mislim, 3.000. I možda sam posle poneo, na jednoj drugoj kartici sam imao 1.000. I ja sam mislio kao, 9.000 € to mi je mnogo i sve sam pare potrošio u Italiji, u Milanu, jer je stvarno, to je fora u Italiji, znači shopping je mnogo dobar, ali ono što mi je bilo čudno je što mnogo ima nekih brendova za koje niko ne zna, koji su u Milanu, niko ne zna kod nas, na Balkanu, ali u Milanu su mnogo popularni. I vratit ću se poslije na to. Ja uzimam ovu jaknu, nije jakna, kenjam, šta je ovo? Znači, košulja, prsluk, šta god. Uzimam ovu košulju za soma i po i dajem liku u kešu, soma i po evra, i dajem jednom drugom liku. Sad, vrlo je bitno da znate da radnici u Louis Vuittonu imaju commission, znači oni od svake kupovine koju vi napravite imaju određen procenat, okej? I sad, ja sam kupio ovo kod drugog lika jer me ovaj batica iznervirao, bio u fazonu, druže, imaš žute čarape, WTF, i nije hteo da mi da patiku, da probam. Ja sam bio u fazonu, ok, uzet ću ovu jaknu kod ovog čoveka, čovjek mi je dao jaknu, respektovao me, iako sam imao žute čarape, video je da imam žute čarape, nije bio u fazonu, koji kurac, druže, imaš žute čarape, ti si klošar, nego me je respektovao, dao mi je jaknu da probam, svidjela mi se, bila je sa mnom moja stilistkinja, svidjela mi se jakna, ona je rekla isto, ovo je bomba, jakna, košulja, uvek za istripujem, i ona je bila u fazonu, ovo ti je predobro, možeš da uzmeš, kao, jeste skupo, ona mi je isto rekla, jeste skupo i ti si luda ako ovo kupiš, ali kao, imaš para, realno zarađuješ ovo, Balkan Bet, realno, ako zarađuješ na mesečnom nivou te pare, možeš da izvojiš 1.500 € za majicu, ja sam bio u fazonu, realno mogu, nikad ne bi to uradio u 2017. Ali sad mogu da odvojim i kao, neću umreti bez tih para.
I taj lik kad je vidio da sam kupio, da sam dao u kešu 1.500 evra, nije mogu da veruje i batica je bio u fazonu kao oh, I'm so sorry, I thought this, a ja kao haha, yeah, ovo ono. I sad, on meni dolazi i donosi mi gilje odmah da probam, okej? Batica je bio u fazonu, ušao sam odmah da čujem da laži nešto u vezi čega laže sad. I slušajte sad dalje. Rajke, brate, vrati live, jebi ga, ne mogu ti pričam sad unazad. I sad, ovaj batica što je vidio da sam ja kupio jaknu i što mi nije dao patike da probam, dotrčava i daj mi gilje. E sad, fora je u tome što ja za Louis Vuitton nosim uvek, čekaj da vidim gde su mi te Louis Vuitton, sad ću da ih uzmem. Ja uvek nosim broj 10. Ne znam da li to znate, znači za Louis V, unutra, ovde pišu brojevi. Evo ovde piše broj, čekaj da vidim da može se fokusira. Evo je 10-ka. Znači to na kraju skroz levo, to je moj broj. Znači ja za Louis V već znam svoj broj jer nosim 10-ku. I ovaj lik sad što je bio u fazonu, ok, čovek je stvarno kupio jaknu od 1.500 evra, nije mogu da veruje. I lik mi donosi patiku. I donosi mi manji broj, ja sam mu tražio veći broj. Ali on je bio u fazonu nemamo. I kao evo ti ovo kupi to ako hoćeš, kao bukvalno WTF. Brat nosi 44, haha, ko i ja. Louis Vuitton što je najjače desetke su kao, ja inače nosim 45, 46, ali ove desetke su bukvalno, ja mislim u Louis Vuittonu 44, ali mnogo je veći kalup. Čekaj da vidim da li piše to, ne piše koliko je centimetar i to, nije ni bitno. I lik mi donosi patike, sad ću vam pokažem ko je, i ja mu kažem, pa druže, rekao sam ti broj 10, znači 44 ili šta god mi treba, i on kao, ajed, kao ti da hoćeš da kupiš ovo, ti bi kupio. Ja, frapinan burez, opet se iznervirao lik. I ovaj drugi batica što mi je dao jaknu, vata sprint, jer je čuo da mi treba, lik je samo otrčao negde, ja ga vidim iz daljine i ne verujem. I batica je uvatio sprint i sad ću vam pokažem koje patike sam uzeo. I vi, okej, spremite se odmah u chatu, pišite za patike W ili L. Da mi kažete. Šta mislite? W ili L? Ok, znači bež patike, meni fale neke taman bež patike i bio sam u fazonu, te izgledaju brutalno. Znači kad sam ih probao, znao sam da je to. Lik je uvatio sprint, trčao je nazad do magacina, ali pazite, magacin im nije bio u tržnom centru, nego je lik otrčao, ja mislim sigurno nekih 10 minuta ga nije bilo. I za to vreme sam ja gledao druge stvari i lik mi donosi mi ove gilje, 10-ku. I ja probavam ih i ja sam se oduševio. Ko je ta stilistkinja da mi kupi kesu za smeće? Ljudi, znači, gilje, jebi ga, jednostavno nemate osjećaj za modu, samo gledajte mene i učite. Znači, ovo je Big W gilje, znači Big W. Prelepe su, lepa boja, jedini problem kod ovih patika što se brzo prljaju, ali jebi ga, i mnogo mi dobro idu za ovu košulju što sam vam pokazao. Znači, iskreno, gilje su ono ozbiljne. Mislim, mogu da vam obujem sada da vam pokažem kako mi stoje na nozi, ali jebi ga, ne mogu da spuštam kameru baš. Ne verujem da će se toliko videti. Sad ću vam pokažem ukratko. Evo ih na nozi. Jer ti si buma, a ja sam bumbar, bebe. Stavit ću na ovdje na... Gledaj gilje, buraz. A reci da ne čuče, buraz. Reci da ne čuče gilje, buraz. Daj, me zezaš. Gle gilje, buraz! Gle gilje! Ne, kako Casablanca ima dobre stvari, iskreno, buraz. Šta sam još gledao? Sad ću da vam kažem, od brendova, sad ću da vam kažem šta je mnogo popularno u Milanu, a niko ne zna u BG-u. I baš me zanima ako neko zna neki brend da mi kaže. Znači, J.W. Anderson, to je baš popularno u Milanu. J.W. Anderson, Ami, šta je, neki GCDC i možda još tako nekih random brendovi, bukvalno ono, ne znam, ja nikad nisam čuo u životu i svaka stvar je barem, pa realno je nekih 700 evra, minimum. Brutalne stvari, iskreno. CRTZ, Denim Tears, Ami, Kasa,
kako se zove brand, Acne Studios, buraz, nikad čuo za brand u životu, Kylie Jenner radi sa njima, a farmerke sam kupio od Acne Studios, koštale su 600 evra, buraz, farmerke, Acne Studios, te bra, ne razumem. Čekajte, sad ću vam pokažem još jedne patike koje sam uzeo, u stvari neću to danas da pokažem. Jer ti si Puma, a ja sam Pungas, bebe. Okej, uzeo sam i ovo, a nemojte se smijete sad kad dođem. Okej, ovo je u Zari, ovo mogu da otkrijem za danas, a nemoj se smijete sad. Mislim, nisam ni skinuo etiketu i to još, jer kao nisam još nosio. Ali je gas, razumete, ovo je gas, ovo je, nemoj da se smije neko, ovo je moda u Milanu, okej? Samo namestim zaliske i frizuru malo, eto. Znači, ovo je sad moda u Milanu, okej? I kao preko ovoga se nosi nešto. Znači, ovo je sada drip. Kapirate? Kao geto varijanta. Malo sam se ja i napucao. Ovo je i dobar je materijal, što je najjače. Ček da vam zoomiram materijal, samo da vidite. Znači, preko ovoga naravno da ide košulja, ljudi. Neću nositi ovo bez... Vidite materijal kako puca. Znači, neću nositi... Okej, evo sad ću da vam dam primjer. Ček da nađem nešto, samo sekund. Evo, Louis V košulja preko ide. Evo, sa Louis V košuljom, a recite da ne zvoni, buraz. A recite, mislim, ne idu ove boje u stvari, ne mogu sad da ubodnem boju koja ide, ali kao da imamo ovako nešto je ozbiljan drip, buraz, bura. Pusti priču, sti lud. Kaže ortak, izgledaš ko izbeglica iz Meksika. Moraš i jedan brus obavezno. Eto hejteri šta pišu. Buraz, znači ovo je drip ozbiljan. Kapirate, nego jebi ga, ja vas ne krivim zato što vi niste bili u Milanu, vi niste vidjeli šta ljudi tamo nose, vi niste vidjeli, buraz, šta tamo ljudi nose. I vi niste vidjeli, jednostavno ja ću trenutno s ovom modom da diktiram tempo u Srbiji šta će ljudi da nose, kapirate? Ljudi će mene da prate i onda će da nose šta ja nosim, to je poenta. To je neko moje viđenje. Bio sam u Milanu, video sam, ne nose ovo sigurno. Pa brate, jebi ga, ne znam šta si ti gledao, buraz. Ali ovo je priča, veruj mi, buraz, nego sam ja... Samo sam sad napravio random kombinaciju, razumeš? Ali bio sam sa drugaricom koja radi kao stilista i onda vi meni ne možete ništa da kažete jer sam ja bio sa devojkom koja radi kao stilista. Znači, ona zna više od svih vas zajedno u chatu. Devojka je radila ozbiljne brendove, radila je na milion strana sa milion poznatih ljudi. Znači, ne možeš, buraz. Kucaj ti Denim Tears. Denim Tears ima dobre stvari, jest. Kupio sam Vivienne Westwood ogrlicu, sad ću ja stavim. Neću u stvari još da pokazujem to. Neću, buraz. Bolje da čuvam to za sutra. Buraz. Da li postoje ljudi kojima stoji i ne stoji, ti si ova druga strana. Ma ne bi ja kupio da mi ne stoji, probao sam, buraz, 150k! GG ljudi, a nemojte da unsubujete, WTF, buraz. A ljudi, ako bude 150k i ostane 10 sekundi, pokazujem treće patike koje sam kupio iz Louis Vuittona, okej? Ako bude 150k. Jel idemo do 150k, da ili ne? Kaže, lajki, imam još uvijek više samo od tebe. Ljudi, jel idemo do 150k, da ili ne? Unsubscribe-ovalo 10 ljudi, buraz. 10 ljudi je bacilo unsub. Ovaj drip zaslužuje unsub. Jesi lakirao nokte u Milanu? Ljudi, znači, kažem vam opet, ja diktiram samo tempo i diktiram modu u Beogradu. To što vi ne znate šta se nosi preko, to nije moj problem. Znači, ja donosim najnoviju modu u Srbiju. Kapirat? Jesi čuo za Hermes? Druže, ja sam Hermes nosio dok si ti pišao u pelene. Lud, bajo.
A ne zna on da za $150 najjači drip, a može i za 2000 isto. Pa može, ali buraz, ovo je priča, a razumeš?